Da li ste nekada razmišljali o ljudima koji stoje iza humanitarnih grupa na društvenim mrežama? Pomozi mi da pobedim je naziv grupe iza koje stoji Slađana Antić, majka petogodišnje Helene, koja boluje od cerebralne paralize i ima autizam. Slađana se bori za Helenu, koju u aprilu čeka odlazak u Tursku, gde će primiti novu dozu matičnih ćelija. Ali zahvaljujući grupi Pomozi mi da pobedim, Slađana se bori i za drugu decu koje je potrebna pomoć. Grupu sam napravila možda u najtežem momentu, kada sam najteže muke prolazila sa Helenom, kada još nismo ni znali sa čim se borimo i kada su nam doktori govorili da je to mnogo gore nego što se na kraju ispostavilo da jeste. I grupa je na neki način bila moj beg od tada trenutnog stanja. Helena je već tada bila u fondaciji. Videla sam da, da ima dosta tih humanitarnih grupa, u ostalom član sam skoro svih humanitarnih grupa. Međutim, ovo je bilo nešto naše, nešto što bi u slučaju da jednog dana nešto ne bude kako treba, ostalo nešto. Tokom prethodnog perioda na grupi su održane mnoge live prodaje, svakodnevno se objavljuju nove licitacije. Mnogo u grupi je live-ova održano, za dve godine postojanja održano je mnogo live-ova. Live prodaja, prikupljeno je negde preko 16 miliona dinara samo kroz live prodaje, to je ono što pratimo pa što znamo. Ono što ne vodimo evidenciju, negde su licitacije, apeli, uglavnom je bilo za decu, ali bilo je i za odrasle. Što su oni sami držali, što smo mi držali kao timske live-ove? Na grupi Pomozi mi da pobedim održana je licitacija za Obrenovčanina Ognjena Bojkovića, dečaka Leptira. I u ovom, kao i u svim slučajevima, potrebno je da se prikupe donacije, što uglavnom radi sam korisnik. Određuje se vreme lajva i kreće prodaja. Onaj ko drži lajv u tom momentu pokazuje predmete koje je uspio da prikupi kao donacije. Ljudi licitiraju. Najveća ponuda osvaja taj predmet. Postoji rok za uplatu od 3 dana, uplaćuje se na račun korisnika i onda se šalju predmeti. Ono što svakako ništa ne košta je da postanete član ove grupe. Uvek možete pogledati da li na licitacijama ima nešto što vam je neophodno, a možete postati i donator. Svako od nas će vrlo rado prihvatiti bilo koju vrstu donacije i proslediti je dalje na najbolji mogući način. Da li kroz licitaciju, da li u live prodaju, uglavnom sasvim sigurno će otići na najbolji i najispravniji način to što budu donirali. Takođe pozivamo sve da učestvuju u live prodajama, da kupuju. Neretko možete videti u live prodaji nešto ili na licitaciji nešto što biste inače kupili, samo što ga ovog puta nećete kupiti u radnji, novac neće otići tamo nekom, nego će otići korisniku, što je opet, složit ćete se, mnogo važnije i korisnije. Slađana naglašava da iza grupe Pomozi mi da pobedim stoji mnogobrojan tim, a veoma često i mala Helena zna da se uključi u prodaju. Timu je 15 ljudi koji zaista maksimum sebe daju da izađu svakom u susret, da isprate sve i nadamo se ćemo biti još bolji i da će nam grupa rasti, a samim tim i broj korisnika koji će dobiti svoj lek i da nam bude sve manje i manje korisnika u fondaciji. To nam je onako nekako... Znači da se izlače svi. Upravo tako, način da pomognemo uvek postoji i zato pomozi da pobedim.